Pazite šta se desilo mojoj drugarici. Ona je inače nastavnica u jednoj osnovnoj školi. Njoj su sve kolege pretile u školi da mora i ona da im se pridruži. Vršili su pritisak na nju, pretili otkazom, pa kao osvetit će joj se ovako i onako ako im se ne pridruži. Zamislite taj osjećaj da vam ceo kolektiv preti samo zato što se ne slažete u nečemu sa njim. Ali ona nije posustala. Uradila je na kraju kako je želela i mislila da je ispravno, rizikujući sve. Svi iz suprotnog tabora je mrze. A ta moja drugarica i dalje... zaboravio sam da li je ona jedina držala časove ili je jedina štrajkovala. Zaboravio sam na kojoj je ona strani i kojoj je pretio. Ali to nije ni bitno. U stvari, nije baš da nije bitno. Ako vam ne kažem na kojoj je strani, nećete znati koga da pljujete i mrzite u komentarima. Da li nju ili njene koleginice. Hajde ovako. Proverit ću ja na čijoj je ona strani, da možemo lepo da se podelimo i oko toga i da znamo koga pljujemo. Samo malo strpljenja, molim vas.